Uglavnom niko nije imao dodir sa teretanom, uglavnom se poznajemo sa spravama i radimo onako, da kažem, osnovne vežbe i to je to za početak, posle kasnije ćemo da vidimo. Nekima se sviđa, nekima ne, neki ostaju, neki idu. Kako je vaše iskustvo? Da li od tih polaznika, koliko ih je sada, ostane jedan broj i kasnije kod vas? Pa evo, juče baš su se izjasnili, rekli su da im se sviđa i ovako žele da uplate, da idu, onako informišu se, tako da lepo je ovaj projekat je baš dobar za decu. Imaju popunjenu dokolicu, tako da je super. I na kraju recite mi koliko polaznika imate ove godine? Juče su bili oko 20, mada svaki dan se menjaju. Dolaze, odlaze, ne dolaze baš svaki dan, ali to je to. I da kažemo, program teretane u okviru sportske hale Keji je od koliko do koliko svakog dana? Od 9 do 13 časova svaki dan.